Dobro jutro ljudi, danas je 4. decembar, leškarimo, uživamo, ja sam ustala u 8, sada je tačno 9. Ustala, skuvala kafu i odgledala nešto od videa. Svim sam stavila telefon da mi se puni, tako da sam jutro se stavila i rekao ajde dok se on napuni ja ću da gledam na TV-u nešto od videa i tako najviše volim. Zavalim se ovdje i onda ne moram da držim telefon i mi toliko blizu, lepo pustim i gledam. Uglavnom, kao što rekao, danas je 4. decembar i dobrodošli u novi Vlogmas. Lara će valjda da poludi jer pričam ovdje, dera mi se na uvo. Izvini, Cokić. Ona još uvijek spava, baš je briga, kuliram. Ja se sad razmišljam da li da odem do grada. Trebam da kupim hleb i limun, to je ono što mi treba. Međutim, toliko me mrzi zato što mi napolju deluje kao da je prehladno, nema još uvijek snega, ali deluje mi kao da je baš hladno. Ajde da upalim jelku da vidite kako grozno sija. Ajde sad za vlog mogu da vam je upalim, da vam malo bode oči, da vidite koliko je zapravo grozna. A već za neki tematski video, zato je u prošlom videu i nisam palila jer su lampice katastrofa. Gledajte o čemu vam pričam. Znači to toliko bode oči, toliko neprijatno sija, što je to strašno. Ona treperi svakako da. Ali to na kameri delo je kao da 10 puta brže, onako strašno mi nervira. Tako da sam otišla do Lidla i kupila nove lampice. Slučajno sam ih ovdje kupila. Planirala sam svakako da kupim nove lampice, ali sam u Lidlu slučajno vidjela ove i nisam izgražala. Morala sam u autu da ih otvorim, ne vidim da li rade. Baš sam se prijatno iznenadila da unutra imaju čak i baterije, tako da sam ih snimila da ih vidite. Koliko sam završila razgovor sa vama i u tom trenutku me Veljko zove, on inače na poslu i zove me da mi, da me pita da li trebam nešto da idem do grada, pošto je nešto poslom došla do grada, rekao super. Rekao trebam da idem, ali me stvarno mrzi, napolje je prahladno. Tako da sam iskoristila priliku tamo da on završi što ima od obaveza, da ja kupim što mi treba. I evo, dakle uzela sam ove lampice, piše da sijaju toplo, ja to najviše i volim i ovako, i ove su mi takve. Imaju šarene, kao što su ovi paketići. Ti sam uzela lupetku, ne znam da li se vidi sad na kameri zbog jakog svetla, baš mi je ovdje bio onako sunce. I Lara se igra s igračkicom ako čujete u pozadini i bile su LED, ali ja ne volim LED. Baš je cool, baš su fora, lepe su, stvarno mi se sviđaju, lepo sijaju, onako toplo je svetlo, tako da mislim da će biti super, svakako bolje od ovog ovdje što bode oči. E sad u Lidlu sam uzela par nekih potrepština kao što je, ne znam, hleb, uzela sam ovaj njihov sirovu peticu, bila je na popustu, ja baš volim ovo da jedem. Onda uzela sam jednu gaudu, mislim da je isto bila na popustu tipa 350, nešto tako. Čini mi se, ovdje ima 300 grama. Onda sam uzela jedno manje pakovanje semfa. Mi inače semf nešto ne jedemo, nismo ni Veljko ni ja nešto ljubitelji semfa, ali mi je super za neko svinjsko meso i tako neke recepte koje spremam. Uzela sam i ovo ću sad da jedem. Suvi vrat, pogledajte koliko je ovo lepo dimljeno. Samo se nadam da nije žilavo. Znači toliko deluje mesnato. Ne znam, sad se baš ne vidi najbolje zbog ove nalepnice, ali tako deluje ukusno i šteta samo što nije narezano. E, uzela sam i jednu svećicu, ja tradicionalno godinama već kod njih kupujem ove sveće i ovo su najdivnije svećice. Ne možete da nađete jeftiniju, a sveću koja lepše miriše. Znači ovo miriše savršeno na neki puding od vanile, ama predivno. Obožavanje, mislim da je tipa oko 200 dinara, nešto tako. Uzela sam nešto od voća, malo mandarina, evo ovako sam probrala, ne znam, nekih desetak komada. I uzela sam malo limuna i pogledajte koliko su ogromni, skoro nisam vidjela veći limun. Ovaj jedan će biti dovoljan za dvije limunade. Uzela sam nešto što obožavam, a to je bundeva.
Jako volim ovu njihovu zato što je već očišćena, samo jesenskim gurnem u rernu, prelepa je, ja obožavam bundevu i ovo samo bez problema mogu da smažem odjednom, međutim, ipak ovo sačuvam za 2-3 dana jer mi je previše, ipak i ona ima šećera. Ne smem da preterujem, ne znam koliko ovdje imam, vjerovatno kilograma, ako ne čak i više, baš je teško. I posljednja stvar koju sam uzela jeste ove jedne njihove tortilje. I to je to, bila su slično, čini mi se sa aplikacijom. Evo da vam usnimim da vidite lampice koje sjeju normalno, koliko lepše sve zapravo izgleda i ne treperi onako da bode oči. Ako možda niste u današnjem videu to lijepo vidjeli danas kad sam snimala, pogledajte, u stvari ne znam da li se vidjelo tamo, snimila sam vam kada sam kitila jelku, tamo ste mogli vidjeti koliko je neprijatno za oči, tako da sam baš zadovoljna ovim lampicama, super su i super je to što su na baterije, bilo bi lepše su malo duže, ali ok, uspjela sam nekako da uklopim, stvarno lijepo izgleda i kažite dragička. Pronašla sam novogodišnje jastučnice, evo jedne, evo druge, one su s AliExpressa i stvarno su mi preslatke. I ćao ljudi i dobrodošli u video koji sam se razmišljala da li da budu sklop ovog vloga. Danas je inače još uvijek 4. decembar i baš sam se premišljala da li da to ostane u sklop ovog vloga ili možda da ide kao poseban video, ali obzirom da neće vjerojatno dugo trajati, rešila sam da ide u sklop ovog vloga i danas sam nisam nešto mnogo snimala za vlog. Nisam ništa specijalno zanimljivo radila što bih molila da vam snimim. Pakovala sam stvari, sortirala, mnogo toga je bilo. Odvojila sam 3 pune ogromne kese odeće koju više ne nosim, koju ću da prosledim dalje. Tako da sam se danas fokusirala na to i nisam to snimala. Prosto ne vidim da bi to bilo nešto pretjerano zanimljivo, šta kao mogla sam uključiti kameru na ono par minuta da vidite dok ja to pakujem. Ali sada vam ja tu nešto detaljišnije pokazujem stvari, nije mi to nešto bilo iskreno interesantno. Tako da, preskočila sam to. Što se ručka tiče, isto ništa posebno nisam spremala, ali vidjet ću u nekom narednom periodu da možda spremam neke zanimljive recepte, nešto bih mogla da vam snimim. Skuvajte kafu i hajde da malo ćaskamo. Hoću da vam pokažem šta je to od šminke što sam zapostavila u neko posljednje vrijeme i želim ponovo da krenem da trošim. Ja sam ranije imala mnogo šminke, mnogo, ali sam sve to prosledila i nešto pobacala jer sam shvatila da mi toliko ne treba. Niti sam profesionalni šminker, niti sam neki kolekcionar, neko ko, ne znam, kupuje sve novo što izađe na tržištu, to mi je u redu, ko voli, kome je to strast, ko to voli da skuplja. Ali ja kao volim šminku i volim da se šminkam i sve to, ali sam shvatila da zaista nije mi potrebno da imam 50 pudera, 50 maskara, 50 ovog, 50 onog. I iz tog razloga sam se rešila 90% moje šminke. Trenutno imam 12 sera, u jednom istoj šminka koju koristim svakodnevno, a u drugom šminka koju koristim nešto ređe ili za neke posebne prilike ili nešto, za što nisam sigurna da li mi treba ili ne. I danas sam rešila da vam pokažem nešto od tih proizvoda i nešto što želim malo češće da krenem da trošim. Tako da ćemo malo o tome da pričamo. Skuvajte kafu i hajde da krenemo. Prva stvar koju hoću da vam pokažem jeste paleta. Trenutno ja mislim da imam 3 palete. Jednu od Revolutiona sa nekim braukastim nijansama koju generalno volim. Jednu od NYX-ovu, isto sa braunkastim tonovima, vidjeli ste je u prethodnom make-up videu. I imam ovu paletu i čini mi se da imam još jednu od Revolutiona, ali nisam sigurna da li je još uvek imam zapravo. Uglavnom, ovu paletu sam ja kupila, ja mislim, pre 2, možda čak i 3 godine. Možda. Da li je bio crni petak ili je bio 8. mart? Nešto je bilo, neki povod gdje je na Revolution sajtu bilo 50 popusta i ja sam da sam ovu paletu uzela na 50% popusta. U tom trenutku sam imala preko 10 paleti i ovo je bila još jedna u mojoj kolekciji i gledala sam da uzmem neke boje koje nemam u drugim paletama, da tu budu neke interesantne, drugačije boje i ona jeste jako lepa, ali ovo nije nešto što je u mom slučaju nosivo. Ja ne radim posao koji zahteva jaku šminku, ne radim, ničim se ne bavim, nigde ne idem gde imam priliku da se tako malo jače našminkam. I
pritom da u poslednje vreme više volim tu neku prirodniju šminku, te neke prirodnije tonove. Iako volim ja s vremena na vreme malo jače da se našminkam i da vidim neku ko se onako našminka sa raznim bojama, ali nekako nisam to baš ja. Ja volim te neke toplije brownkaste nijansi, to je to nešto jednostavno. I evo da vam pokažem, da skratim priču ovu paletu. Evo još uvek čuvam i kutiju. Evo kako izgleda paleta, zaista je prelepa, zove se Chili i ima ove chili papričice koje su 3D. Stvarno je paleta predivna. Vidjet ćete sada i boje. Inače ona sija, ne znam da se to vidi na kameri. Boje su prelepe, ali nisu nosive. Ne u mom slučaju. Evo da vam pokažem ovako. Nadam se da ih lepo vidite. Ima prelepih od zelene, zlatne, crvene, žute, predivne boje. I ko voli ovako da se šminka u različitim bojama, ova paleta je odlična. Pigmentacija je super. Ovih mat senki, tu i tamo, ova crvena baš nešto i nije pigmentovana i naravno, ali generalno te senke su inače problematične. Ali ove šljokičave, ove zlatne, su toliko kremaste, dugotrajne. Neću sad da vam pokazujem boju po boju da se ne bih umazala. Ali prosto ja ovo ne koristim. I hoću zato da probam, da joj dam šansu još malo. Ako u nekom narednom periodu ne budem koristila, definitivno ću da je prosledim dalje, iako mi je prelepa i draga, ali ne koristim je. Evo još jednom da vam pokažem ovako, da recimo ova zlatna mi je previše žuta. Ova zelena mi je jako lepa, ali ja nju nemam gde da nosim. Nekako nije mi baš za svaki dan. Ove isto zlatne su malo tamnije, brownkasto zlatne, lepe su, ali nekako ne znam, nemam ja to gde da nosim. Zatim, jedan bronzer koji obožavam, ali sam ga bez veze zapostavila, stigla sam, mislim, dotakla sam pan, u pitanju je Catrice-ov bronzer Holiday Skin. Predivan, mislim da je on prošle godine izašao i baš sam volila da ga trošim. Pogledajte koliko sam potrošila, jako je lepa, hladna, brown nijansa, a nije tamna. Idealna je za setle i ten. Broj je, čini mi se, 0,20. I ovo toliko lepo miriše na kokos. Savršeno, neke kolačiće. Odličan je, mat je, lepo se blenda, zaista fenomenalan. Ne znam da li ga još uvijek ima u prodaji, ali ako ga ima, ovo je nešto što vam treba, verujte mi. Zatim, moj najomiljeniji tečni pudra koji sam zapostavila, zato što sam otkrila još omiljeniji. A to je Catrice, on je HD Liquid, fenomenalan puder, fenomenalan, mat, predivan, ali sam ga nažalost potrošila. Neću kupovati dok ne potrošim ovaj, kada ovaj potrošim puder, onda ću kupiti ponovo taj Catrice-ov. Predivan je i odličan mi je bio preko leta zato što je mat. Ovo je inače puder koji sam pre tog Catrice-ovog obožavala i dalje stojim pri tome da je ovo fenomenalan puder. Ovo je pudr koji je odličan za sve tipove kože, dok je onaj Catrice-ov isključivo za masniju, normalnu i masnu, jer je u potpunosti mat, suvoj koži ne bi prijao, ali ovaj pudr je nešto što možete da koristite ukoliko imate i suvu i masnu kožu, s tim da naravno ako imate masnu kožu i volite prosto tu neku blistavu, normalnu završnicu, da ne budete ono mat u potpunosti. Ovaj pudr vam onda treba i odgovarat će vam. Ja ovaj pudr godinama kupujem i obožavam ga. Pudra koji košta oko 500 dinara, odličan je, moj u broju 10, koristila sam i broj 15 i broj 7. Sada ima nešto što mogu da koristim u toku zime jer je prebled, a leti koristim 10 ili 15. Kako kad nađem, nije neka prevelika razlika u nijansi, tako da je ovo nešto što sada krećem ponovo da trošim jer sam ga Catrice-ov potrošila. I koristit ću ga u kombinaciji sa onim Oriflame-ovim. Pokazala sam vam također u onom prethodnom make-up videu taj puder iz Oriflame-a koji je dobar, ali nema veliku pokrivnu moć, tako da ću ga mešati sa ovim puderom i mislim da će mi biti ta kombinacija odlična. Tako da ovaj kad potrošim kupujem ponovo Catrice-ov i trenutno ovaj i Oriflame-ov puder su jedina dva koja imam. Doduše imam još jedan Oriflame-ov, ali taj nisam sigurna da li ću da trošim ili ne, nisam baš nešto najzadovoljnija. Prije sam taj puder mnogo više voljela, ali mislim da su ga pokvarili. Tako da ću ga možda u startu odmah proslediti, neću ga ni koristiti. A ovaj, kažem, kad potrošim, kupujem novi. To je to, nemam ništa više od pudera. Ne želim prosto
jednostavno ne želim da imam 55 pudra, to je nešto što se kvari, nešto što ne može dugo da stoji otvoreno i nije ni dobro da vam dugo bude otvoren, tako da trošite to što imate i ne nagomilavajte, pogotovo ne pudere. Zatim imamo jedno rumenilo, u pitanju je rumenilo Golden Rose koje se meni razbilo, ali nije mi ni žao jer nije neko. Imam novu krupnu šljokice, to je ono što mi se ne dopada. Probat ću da mu dam šansu da ga sad malo trošim, ali ne znam, nije mi najomiljenije. Imam jedno još rumenilo, ono od od Alverde. Od Alverde brenda i to rumenilo mi je fenomenalno. Imam ga i danas. To je rumenilo koje obožavam, koje se odlično nadograđuje, koje možete da kombinujete kakvu god šminku da, da napravite na licu. Fenomenalno rumenilo. Ovo sam uzela zato što mi se svidjela boja, ali su šljokice prekrupne i tako veštački izgleda na koži lica. Tako da ovo je definitivno nešto, ne vjerujem da ću potrošiti. Daću mu još jednom šansu, ali kažem, ne vjerujem da ću ja ovo uspjeti da potrošim. I za kraj imam dva karmina. Jedan je L'Orealov, jedan je Maybellinov. Obožavam karmine, imam ih trenutno 20-ak, mada sam ih karmina dosta rešila, ali jednostavno karmine stvarno volim, menjam ih i uživam u karminima. Neću više da kupujem, hoću da trošim ono što imam, tako da sam dva izvukla iz moje kolekcije koje dugo nisam trošila i želim ponovo da se vratim na njih. Prvi je ovaj Maybellinov koji košta, ja mislim, čitavih 400 dinara. Njihovi ovi karmini su baš povoljni. Nisu mat, nisu pretjerano dugotrajni, ali pak sat izdrža odlično na usnama. U svakom slučaju možete uvijek da ih popravite u toku dana. Jako su kremasti, ne isušuju usne i ja sam prezadovoljna. Imam dve nijanse. Ovu jednu, ja mislim da je broj 210, čini mi se li tako nešto. Gotovo sam ga potrošila. Ovaj sam isto trošila i nešto manje, zato što je malo tamnije nijansa, ali je prava zimska. Broj je 670. Sada da vidite kako karmin lepo izgleda. Mislim, trošila sam ja i njega, vidi se da je trošen, ali ne kao taj drugi. Međutim, karmin je prelep, predivna, topla, brown, nijansa, idealna za ovo vreme, tako da ću malo češće početi da ga trošim. Trenutno ostavim Max Factorov koji je dosta sličan, možda i brvicu tamniji. I imam jedan isto jako lep L'Orealov, mislim da ovih više karmina nema, oni su rađeni u kolaboraciji sa Karl Lagerfeld brendom. Danas sam lepo izgovorila zašto polovim jezik dok izgovorim. Ovako izgleda pakovanje, predivno je, imam tri njihova karmina, obožavam ovu kolekciju, dugotrajni su, nisu mat, ne zatežu vam usne, kremasti su, a dugotrajni, prelepi, evo kako se zove. Međutim, boja je predivna, prava, onako siglasto, braunkasta, jesenja, bit će predivan sada isto za ovaj period. Možda je uživo mrvicu tamniji u odnosu na kameru, zato što snimam, uključila sam blic, ne znam kako me vidite, ali sam prvo počela da snimam bez blica, samo ovdje ovako, bez ring light, ali je bilo mnogo mračno, jer ako ajde da uključim blic da me malo bolje vidite, i sad me oči bolo od ovog blica, ali okej, to je to. To je sve što sam imala danas da vam pokažem. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu koji nije nešto dugačak, ali eto, nadam se da ste uz neku kaficu, neki čaj, neki topao napitak me gledali i slušali. Ja vas ljubim puno, ne zaboravite da se subscribeujete na moj kanal, da me zapratite na Instagramu, ostavite mi neki komentar i pišite mi baš da li ste vi skoro čistili vašu make-up kolekciju i eto vam jedna ideja da vi malo prođete kroz kolekciju, da odvojite na stranu neke proizvode koje želite malo češće da trošite, da trošimo da bismo mogli da kupimo novo, nećemo da gomilamo. Ljubim vas puno i družimo se sutra u novom vlogmasu. Ovo je bilo sve za današnji vlogmas, ljubim vas i vidimo se. A ja odoh da proverim ručak, sad da će Veljko da stigne, da ručamo i družimo se sutra u novom vlogmasu. Ćao!